da su promene moguća misija. A da je moguće, to znamo, jer ste nam vi, Beograđani, to potvrdili tokom ove kampanje. Obišli smo ceo Beograd. Čuli smo šta vas tišti i šta biste voleli vi koji živite u Mirjevu, na Vračaru, u Obrenovcu, Batajnici, Kaluđerici, Zemunu, Grockoj, na Savskoj Venci. Pričali smo sa vama u Rakovici, Barajevu, Mladenovcu, Starom Gradu, Surčinu, Voždovcu, Čukarici, na Novom Beogradu. U svakom kutku ovog grada sreli smo se sa vama koji od sveg srca želite da ovaj grad ponovo bude pristojno, dostojanstveno i lepše mesto za život. Iznad svega, srce nam je puno, jer se na svakom koraku osjeti to zajedničko, moguće je. Moguće je da ponovo živimo u Beogradu kakav zaslužujemo svi, sve Beograđanke i svi Beograđani. Moguće je da ovo bude grad u kome žive zadovoljni ljudi i ulepšavaju ga osmesima 24 sata dnevno. Moguće je da u njemu bezbrižno rastu deca čija će cika i vriska biti himna svake ulice Beograda. Moguće je jer da je ovo Beograd koji brine o ljudima. Beograd u kome ljudi pobeđuju. U ovoj našoj mogućoj misiji su još neki dobri ljudi Beograda, predstavnici organizacija koje podržavaju našu listu, podržavaju našu odlučnost za promene. Sa nama su ratni vojni invalidi Beograda, novo udruženje penzionera Srbije, udruženje vojnih penzionera, Fantoma, Romska stranka jedinstva, Makedonska stranka Srbije i grupa građana Sloga Barajevo. Nedelja, 4. mart, je dan kada ćemo zajedno učiniti moguće. Olovkom i glasom otaraćemo one koji naš Beograd ni malo ne vole. Uspeli smo u tome već, a i tada nam je izgledalo nemoguće. Da spreču sile delegacije, odnosno predstavnici Srbije u predsjedništvu SFRJ traže da vojska izađe na ulicu. Ja zaista ne znam, ali smatram da taj poziv angažovanja vojske u zaštiti demokratije je krajnje apsurdan i da nema nikakvog smisla. Hvala. Dragan Đilas, jer ovo nije samo grad, već odvek i grad. Diplomirao na Mašinskom fakultetu i bio student prorektor. Jedan od osnivača slobodnog i hrabrog radija B92. Prvi ulice Slobodanu Miloševiću rekao šta njegova generacija odista misli. Gradonačelnik sa uverenjem, mnogo to je svakog dana pomalo. Njegov i naš Beograd prepoznan kao grad evropske budućnosti. Umesto Beograda na vodi, gradio je Beograd u zbilji. On je gradio mostove, dok su drugi ubijali dušu grada. Osnivač humanitarne organizacije Naša Srbija, koju krasi hiljade osmijeha. Najuspešniji predsednik Košarkaškog saveza Srbije. Koga i ne znate, prepustili da odluče vaše. Sve uvedite da izađu, kažite im, neka glasaju kako misle da treba. Aktivirajte se, radite ono što mislite da treba i napravite od ovog grada i ove zemlje pravu zemlju. Hvala. Ovaj Beograd i ova Srbija će krenuti dalje i postaće ono što svi želimo. Zemlja u kojoj se dobro živi. Đilas, Beograd odlučuje. Ljudi pobeđuju. Čovek koji ne pristaje na poniženje,
Mile Delić, vojni pilot u penziji, ponosni Beograđanin koji je Vučiću vratio 5.000 dinara. Hvala najlepše. Vratio kad je imao. A onda nestalo, pa u četvrtak smo imali protest i mene zadužili da govorim ispred predsjedništva. Šta reći predsjedniku države, a nemam ni 5.000? Znate šta sam uradio? Napisao sam mu jedan ček. 5.000 dinara, Aleksandru Vučiću lično. Jel? Dobro, to je bila šala. Jedan prijatelj mi kaže, pa ti teraš šegu sa svojim predsjednikom. Pa naravno, rekao, on nijedan drugi jezik ne razume, ne zna on ozbiljno razgovarati. Zato treba da bude smenjen, prvenstveno da bude smenjen, jer je on na broju jedan kao da će biti gradonačelnik. A gradonačelnik će biti, a neće više ni mali. Kad patne mali, pašće i veliki. Ja prvenstveno pozivam, drage dame, da 4. marta izađu na izbore. Neću reći na glasanje, na izbore. Idemo da izaberemo broj 11 Dragana Đilasa. Drage dame, izvedite svoje muškarčine, a i one papučiće, pošto sam i sam delo. I glasajmo, dajmo glas za listu broj 11, za ljude koji će da učine nešto bolje. Sada su na vlasti VKV Huškač i njegovi poltroni. Huškali su prvo Srbe na Hrvate, pa Srbe na muslimane, pa onda Srbe na Srbe, pa na kraju, čime se skoro završilo, možda i nije, huškali su zaposlene na penzionere. Kaže, ne možemo mi, ne mogu 1.950.000 zaposlenih izdržavati 1.750.000 penzionera. Pa i ne izdržavaju nas, mi smo naše pare dali u fond, a zaposleni daju za sebe. Penzionera, ali pozivam i zaposlene da glasaju, jer će i oni jednog dana biti penzioneri. Jedino što može da ih spreči da ne budu penzioneri, nećemo o tome sad. Dobro. U tom huškanju šta su napravili? Prvo, zakon kojim su oštetili, opljačkali, oteli od bogatih penzionera. Bože Vojko, da ima bogatih penzionera. I u senci tog zakona prošla je jedna druga zakonska odredba, to je ukidanje stava B člana 80 iz zakona o pivu. To je onaj stav što je penzionerima svakog aprila i oktobra davao 1,5% povišice. Pa znate kako smo se radovali? 3 godine te povišice nema, odnosno sad u aprilu će biti 4. Sad, ako računamo 3 godine, samo 3, to je 6, puta 1,5, to je 9%. Ali, pošto po matematici, neću ja kao onaj doktor sa Berklija, Šupalj je kod crkveno zvono, jer ga voz koji ga dono da se ja ovde sa njim celo peka patim. To bi rekao Đole Balašević. Nego, kad se sabere procenat na procenat, svi penzioneri i ovi siromašni što su ispod 25.000 i oni su oštećeni, znate za koliko? 12%, ja neku večer računu, 12,65% bi bila veća penzija da nije bilo Aleksandra Vučića na vlasti.
da izađu. Zaposleni posebno da dođu da izaberu novu gradsku vlast, jer Beograd je jezgro koje će pokrenuti na sve strane jedan tsunami i izborit ćemo se za bolju celu državu, za bolju Srbiju. Za Srbiju u kojoj jedan predsjednik države neće smeti da nazove kapetana vojske Barabom. Penzioneri treba da budu svesni kolika su izborna snaga. Opet apelujem na penzionerke i na sve dame. Preko 400.000 penzionera ima u Beogradu. I više, preko 500.000. Ako svi izađemo, plus članovi porodice, pa ko to može pobediti? Niko. A mi možemo do pobede. Pokreta za Preokret. Dobro veče, dobro veče, dragi prijatelji, dragi ljudi. Evo nas na domak pobede. Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, je pobednička lista. Neki bi možda rekli, kraj je kampanje. Ja bih rekao da je ovo početak kraja najgoreg režima u Srbiji u novijoj istoriji. Ovo je početak jednog boljeg i srećnijeg života u Srbiji. Opire se zima, ali posle zime, pre proleća, doći će političko proleće, a u tom proleću otiće ovaj nazadni režim i u Srbiji će se i u Beogradu živeti bolje. Pitaju zbog čega su važni ovi beogradski izbori. 4. marta je događaj čiji značaj daleko prevazilazi beogradske okvire. Znaju oni to, ako pobedimo, da ćemo izvući konac iz džempera, bolje rečeno ludačke košulje koju pokušavaju da nabace Srbiji. I zbog toga pozivam Beograđane, odnosno poziv Beogradu na 011 upućuje cela Srbija da započne promene. Nemoguće je napraviti mali mikrosvet u kome će čovek živeti, jer uključit ćete televizor, izaći ćete na ulicu, napašće vas SNS estetika, napašće vas njihov koncept života u kome vladaju najgori. Doći ćete u red kod lekara, nećete moći dete da upišete u vrtić. Na kraju čekat ćete u redu, u marketu, iza čoveka koji u jednoj ruci drži hleb, a u drugoj novine, da im ne pominjem ime. I na kraju kada pomislite da ste sve to pregurali, doći ćete kući, zvonit će vam na vrata ili će vas zvati telefonom, jer su brojeve telefona dobili od MTS-a, Vučićevog MTS-a. Nema tog mikrosveta u koji se možete sakriti. Pinoče, jedan od najvećih svetskih diktatora, omogućio je opoziciji četvrt časa političkog programa u polučasovnom programu pred izbore. Šta mi imamo na RTS-u? Dragan Đilas, lider opozicije,
imao je 10 minuta u celoj predizbornoj kampanji. Ljudi koji vode Beograd, da su vam komšije, ne bi im ostavili zlatnu ribicu da vam čuvaju. A oni vedre i oblače Beogradom. Rekao bih pre oblače. Međutim, da ne duži, dragi prijatelji, 4. marta je početak njihovog kraja. Kraj jednog tmurnog, teškog perioda. Oni neka putuju svojim nacrtanim vozovima, nek se igraju metroa, nek se lažu međusobno da su doktorate zaista sami pisali, neka pričaju kako su svetski ugledne balerine, neka pričaju šta ih volja. Samo nek se skinu sa grbače građana Srbije i građana Beograda. A mi znamo šta nam je činiti. 4. marta zaokružit ćemo broj 11. Još dve stvari samo na kraju da vam kažem. Novi gradonačelnik Beograda se zove Dragan Đilas. I mi dobro znamo da metro nije oslikani autobus. Hvala. Osnivač i predsednik Levice Srbije, Borko Stefanović. Dobroveče, dragi prijatelji. Ja sam Borko iz Levice Srbije. Ja znam, sreo sam juče na Rakovici, imali smo štand, jedan čovjek mi kaže, Borko, pozdravljam Rakovicu. Jedan čovjek mi kaže, Borko, tebi je borba ime dala. I ja se tako danas i osjećam, posle ovih meseci koje smo prekrstarili ovim našim nepokorenim gradom, preko svih opština, štandova, u razgovoru sa biračima, sa građanima koji su osiromašeni, ostavljeni, uplašeni, okovani strahom i beznađem, bedom. U svim tim razgovorima stekli smo utisak da nas više ništa ne može iznenaditi, nijedna laž ovog režima nas ne može iznenaditi, opet da se iznenade. Mislili smo ne mogu niže da padnu, oni padnu još niže. Mislili smo beda i nezaposlenost i očaj koji je okovao Srbiju ne mogu biti dublje, ono idemo još dublje, još dublje, još dublje. I svaki put tada možemo da pomislimo ili da se predamo i odustanemo, kao što su mnogi učinili, kao što su mnogi pretrčali na onu stranu. Ili da kažemo ne odustajemo i ne pristajemo, ja ne pristajem i to ćemo pokazati. Koje ima dugačke pipke i ponekad kad se jedan krak hobotnice malo zapali kao danas, ništa njima to ne smeta. Tim pipcima su zahvatili ovo društvo. Tim pipcima su sajam zapošljavanja u Rakovici napunili ljudima od preko 50 godina, koji nikome ne trebaju, koji ulaze unutra da traže bilo kakav posao, bilo kakav, za 15.000, 20.000 dinara i onda izlaze nesrećni. I prilaze na naš štand, probijajući se kroz 35 naprednjaka koji su me okružili onim kabanicama belim i dolazi čovjek do mene i kaže, glasat ću za Đilasa. E, tada sam osjetio koliko smo jaki. Tada sam shvatio da mi koji ne odustajemo i ne pristajemo i mi koji hoćemo jednakost i slobodu ove zemlje i mi koji hoćemo da zgazimo strah koji su nam nametnuli, kada može jedan invalid rata, ratnik sa svih mogućih ratišta, čovjek od 55 godina da se probije kroz njih, da ih razgrne ko ping-pong loptice i da dođe do meni i kaže, evo ti Vuka Pokrti Đilasa. Za njega ću glasati. On više nema ništa da izgubi osim okova. Kao ni svi mi ostali, nemamo više ništa osim okova da izgubimo. I zato znamo da sve te vaše kule od slonovače, od lažne slonovače, pošto pravo ste stavili u svoje džepove, da sve te kule od slonovače s kojima nam se kezi ti smete,
bahato posmatrate narod koji prezirete, da će sve te vaše lažne kule od slonova će pasti 4. marta. To će biti početak pada jarma sa vrata ovog naroda. I to ozbiljno shvatimo. Ovo je početak druge borbe. I tek nas čekaju sve te bitke i sva ta iskušenja. I kako je rekao jedan veliki čovek, ime mu neću spominjati ovde iz regiona, jedan čovek koji je predvodio jednu bunu u 16. veku, rekao je: deluju vam vaši velikaši veliko zato što klečite, e kada ustanete vidjet ćete koliko su mali i koliko su nikakvi i su više mali je mali, a i onaj takozvani veliki je mali. I zato je naša borba i ono što radimo i bitka za drugačiju i bolju Srbiju. I čovek koji stoji ispred nas, graditelj, borac, čovek koji je dao sve za ovaj grad i daće još više, Dragan Đilas. Čeka nas ta pobjeda. Čeka nas pobjeda koja će te krune sa njihovih glava u prašinu da baci. To je 4. mart. Svi zajedno. Taj jedan glas nedostaje. Nikada bliže nismo bili u ovih 6 teških godina. Nikada bliže. Pozovite ih sve. Idemo još jedan napor da učinimo. Izađite što više, ne bacajte svoj glas. Dajte podršku onima koji su im za vratom. Dajte podršku onima koji nude potpuno drugačiju politiku i program. Dajte podršku onima koji će da grade, a ne da ruše. Dajte podršku onima koji neće praviti lažne metroje za koje prodaju karte. Dajte podršku onima koji će zaustaviti rušenje mosta, koji će praviti nove mostove kao što su pravili do sada. To je lista broja 12 Dragan Đilas. Svima vama koji ste svaki dan po štandovima bili, razgovarali sa građanima po zimi, u razgovoru sa našim dragim prijateljima u belim mantilima i belim kabanicama, što ste izdržali sva iskušenja, što ste izdržali sve uvrede, što sa osmehom nosite njihovu mržnju, jer to jutro 4. marta rađa naš novi dan. Živeli lista broja 12 Dragan Đilas. Dragi prijatelji, dame i gospodo, ja se večeras sa ovog mesta obraćam Beograđankama, obraćam se ženama, obraćam se onima koje možda nisu još odlučile da li će da izađu na izbore i za koga će da glasaju. Onima koje možda nisu prepoznale u našoj listi broj 11, pravoj listi za žene, pravi izbor. Ja mogu da posvedočim kao žena, kao radna žena, kao majka, kao baka, koliko je ovaj nakaradni režim u celoj Srbiji i koliko je ovaj nakaradni beogradski režim uništio i ponizio žene. Ova vlast je uništila žene jer je sve ono što je Dragan Đilas u svom mandatu ranije ženama dao da bi lakše živele, da bi lakše rađale, da bi lakše radile, da bi lakše vaspitavale svoju decu. Sve je to ovaj beogradski režim ili smanjio ili potpuno ukinuo. Ali drugi su njihovi prioriteti, dragi prijatelji. Njihovi prioriteti nisu žene. Njihovi prioriteti su takozvani strani investitori. Njihovi prioriteti je... To je naprednjačka bratija koja zajedno sa Ramušem Haradinajem hoće da gradi do Nišu, a možda sutra i ovdje po Beogradu, ali nećemo ih dati. Nećemo ih to nikada dati. Ne mogu oni da budu ti koji će pomoći da se obnovi nacija koja izumire, ne mogu oni da budu ti koji će ženama da pomognu da se lakše zapošljavaju, da se odlučuju, da sviju svoju porodicu.
naprednjake mi ne zanima. Ne zanima ih to kako će se žene zapošljavati. Njih zanima njihova bratija i njihove kombinacije. Oni ne rade, ne grade dečije vrtiće, ali i deca u dečijem vrtiću znaju da su izgradili društvo u kome cveta korupcija, u kome cvetaju kombinacije, u kome se žene ponižavaju i zato obećavamo da ćemo napraviti fond kojim će se žene lakše zapošljavati kao preduzetnice. Bliži se 4. mart. 4. marta Beograd odlučuje. 4. marta ne smemo dozvoliti da ljudi budu pobeđeni. Aleksandar Vučić i njegova bratija nemaju nameru da siđu s vlasti i koristit će sve. Vidimo šta već rade. Moramo se dobro pripremiti. Oni se oslanjaju na laž, na prevaru, na lažne liste, na kupovanje, na zastrašivanje, oslanjaju se na beloga. A mi im kao doktori poručujemo onaj ko se na nelegalno belo oslanja, o crnomu se piše. Zato pozivam Beograđanke, izađite na glasanje. Sestre moje, izađimo sve i ustanimo ujedinjene protiv ovih naprednjačkih fantoma. Možemo i moramo da ih pobedimo. Do pobede! Živeo slobodni Beograd! Živela lista Bolje Narve! Živele žene! Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca i predsednik Stranke Zajedno za Srbiju. Poštovani Beograđani, nema nama boljeg života bez energije. Vi ste videli svakoga dana oko sebe jednu uspavanost, jednu učmalost, usporenost naših društva. Jedno opšte stanje anestezije u koje nas je doveo Aleksandar Vučić. Uspavao nas je. Ljudi ne veruju da je moguće promeniti bilo šta danas. Ne izlaze na izbore, ne učestvuju u javnom životu i potpuno su isključeni iz bilo čega. O svemu u ovoj državi, u ovom gradu, u svakom gradu, u opštini, u mesnoj zajednici, odluku donosi jedan čovek. To nije normalno društvo. To društvo ne može da živi dobro. To društvo nema čemu da se nada. Meni je drago što su u ovoj kampanji otvorene teme u kojima već dugo pričamo zajedno, a to je kako da što veći broj ljudi na najneposredniji mogući način odlučuje o javnim poslovima, odlučuje o narodnim parama, odlučuje o svom životu. To može da probudi energiju, to može da pozove veliki broj ljudi da se uključe u javni život i da stvorimo jednu bolju i lepšu Srbiju. Ja verujem u takvo društvo. Ja verujem u takvu Srbiju. 4. marta izađite i glasajte za Dragana Đilasa. Glasajte da Beograd pobedi, da Srbija pobedi. 4. marta glasate o najvažnije stvari. Da li želite da svi građani odlučuju ili da samo jedan čovek odlučuje? Neka svi građani pobede. Narodne stranke.
Dame i gospodo, sada kada nas vidimo ovde u ovakvom broju i kada osetimo ovu atmosferu, ovo je pobednička atmosfera. Hvala vam na tome. Ne dešavaju se samo izbori za Skupštinu grada. To su izbori koji su mnogo više od toga. Ima za to mnogo razloga, ali reći ovde samo jedan. U Srbiji je danas u toku proces srastanja u jednu države i organizovanog kriminala. Ovde znate o čemu pričam, ali od skoro za to zna i ceo svet. Srbija je od juče na zvaničnoj listi država koje su osumnjičene za pranje novca i finansiranje međunarodnog terorizma. Verovali ili ne, takvih je samo 9 država na svetu, zemalja poput Jemena, Sirije i Iraka. Međunarodna istraga je trenutno u toku. A ja se bojim da će ta istraga dovesti do Beograda na vodi. Nastaju pritisci, sankcije i sve drugo, što smo jednom već proživjeli. I zato, kada budemo glasali 4. marta, ne glasamo samo da bi odbranili naš grad od primitivizma i provincijalnog duha koji njim nikada nije vladao. Ne glasamo samo da bi se odbranili od tetovaža, silikona i Aci Lukasa. Ne glasamo samo da bi odbranili za budućnost koju želimo za našu decu, glasamo 4. marta da zaustavimo povratak u 90. i sve ono što smo za života iskusili i prošli. A sad malo dobrih vesti. Ja sam po obrazovanju fizičar i kao i Dragan koji je inženjer, nama nisu strani brojevi. I podelit ću sa vama nešto što zaista znam šta je govorim. Samo jedan od 4 sugrađana naših u Beogradu, samo jedan od 4 podržava vladajuću stranku. I nemojte sumnjati da će ta stranka učiniti 4. marta apsolutno sve da svaki od njih, svaki do jednog, izađe na glasanje. Ali ostalo je još troje. Još troje kojima i mi pripada. Nas je više. I samo od nas zavisi ko 4. marta pobeđuje. I zato
Ove dve jedinice, nekad je bila jedna, pre godinu dana, sada su dve, to znači da smo najmanje duplo jači. Tako smo duplo jači, pobeđujemo, sjetite se. Razgovaram malo pre sa Draganom dok je išao spot, gde on priča i kaže mu, gledajući one njegove snimke iz ranijih dana i sadašnjosti, pa dobro ti ovo ide. A on kaže, pa kad u nešto veruješ, lako je. Mi verujemo i mi znamo. I zato ćemo da uradimo. Nećemo da obećamo, zato ćemo da uradimo. Ljudi moji, najbolji ste. Vi ste najbolje što Srbija danas ima. Odolevate lažima, odolevate uvredama, otkazima, vređanju, zimi, opkoljavanju. Najvećoj muci odolevate koja je mogla da Srbiju snađe. Ide samo da odolevate, vi na kraju pobeđujete. Hvala danas, svi vi koji gledate preko interneta, televizije naravno nema, svi vi koji ćete ovo da pričate vašim komšijama, komšinicama, svi vi koji ćete da izađete 4. marta i da odlučite za sebe, da ne dozvolite da drugi odluče umjesto vas, svi vi ste pobednici, svi vi ste broj 11 i svi vi ste broj 1. Ima ne želim da pomenem, ja ne mogu da kažem da sam ja ponosan na vas, jer ko sam ja da kažem da sam ponosan na vas, ja sam ponosan što sam deo vas, što sam jedan od vas. I ponosan sam što jesam i što ću da budem deo tima ljudi koji se okupio, tima ljudi koji su se okupili da rade, a ne tima ljudi koji je neko okupio da krade. I nema toga što ne možemo da uradimo, nema problema koji ne možemo da rešimo. Bez obzira na to kako nam izgleda grad oko nas, bez obzira na to kako nam danas izgleda Srbija, nema tog problema koji ne možemo da rešimo, ništa nam ne fali, ljudi. 4. marta moramo da se raspoznajemo. Moramo da se raspoznajemo po odlučnosti. Ne moramo ništa više da pričamo, ja danas ništa nisam morao da kažem, sve znamo. U svojim naporima da ponize, uvrede ovu zemlju, ovaj narod, dosetili su se da se protiv malog nataliteta bore sloganima. I naravno da plate te slogane, jedan od najružnijih koji su mogli da nagrade, dosta reći nek za kmeće. Time su mislili da podignu natalitet u Srbiji. Ja vam sad kažem zaista, misleći pre svega na ono ko 6 godina kmeći sa TV ekrana, hajmo 4. marta, zaista dosta reći. Beograd će biti grad nasmejanih ljudi, Beograd će biti grad opuštenih ljudi, razdraganih ljudi. Beograd će biti naš grad kao što je uvijek bio, kao što će uvijek biti. Zajedno, do pobede i posle pobede. Nebrojenih medalja na nacionalnim i evropskim takmičenjima, ponosni građani Srbije.
imam tu privilegiju da bude večera sa vama, pogotovo u ovom ambijentu, u ovom veoma značajnom momentu i sigurno na mesto gde sam proveo mnoge radne sate na treninzima, vodeći utakmice u ovoj duelelekoj dvorani, a sada u jednom izuzetno značajnom momentu za sve nas. Ovih dana dešava se da nepoznate ljudi u prolazu mi prolaze i govore, čestitaju na hrabrosti, vrlo često sa nekim mojim drugarima, veoma bitnim, me pitaju šta ti to treba, ja im odgovaram kroz jedan dijalog da je to jako bitno za naš grad. Posle tog dijaloga oni to prihvataju, postajemo jači, ali ja mislim da to nije nikak potrebna nikakva hrabrost, već ja da iskazujem onu osnovnu moju građansku dužnost. Ova Vučićeva vlast, zajedno sa gradonačelnikom Malim, misle da može da vladaju i našim gradom na način koji je samo i isključivo njihovom interesu. Tako da sva ta obećanja, lažna obećanja, bahatost, nas ne sme da nas iznenade, pa čak ne sme da nas iznenade ni Sava Mala, niti helikopter, niti bilo šta, uz to ne poštujući osnovna prava građana, institucije su ili pod njihovom kontrolom, ili su totalno zapostavljene, ili u krajnjem slučaju oni vladaju isključivo kako to njima odgovara, a nas ne sme navodno ništa da iznenadi. I postoji jedna druga izuzetno bitna stvar, da mnogi su želeli da omalovaže tu moju građansku dužnost, govoreći da je radim neke stvari u svom ličnom interesu. Kod mene nikakav interes ne postoji, jedini interes da moji sugrađani žive na jedan bolji način života. Da volim ovaj moj grad iznad svega. Jednom prilikom sam rekao, kada bi mogli da stavimo na neki merač koliko to voli ovaj grad, da bi sigurno bio u situaciji da pobedim tu svu kompletnu listu koja kaže da sve to radi isključivo to što volim u Beogradu. Ja ovde sigurno da nisam u situaciji da vam dajem određena obećanja, ali isto tako određeno iskustvo, imao sam tu veliku sreću da kroz moj životni vek i vršeći funkciju koju sam vršio, da upoznam mnoge gradonačelnike. I ovom prilikom sam upoznao jednog čovjeka koji je bio u dva mandata gradonačelnik ovog grada, kad je grad bio prepoznatljiv i čist, čovjek koji je vodio grad u interesu građana i koji ga je gradio, vrhunski menadžer i vrhunski inženjer, čovjek sa kojim sam neposredno sarađivao u Košarkaškom savezu Srbije, čovjek koji je zamoljen od kompletne organizacije, zamoljen da dođe na tu funkciju, koji je ulagao svoj sopstven novac u tu organizaciju i postavio tu organizaciju na stabilne noge, tako da već godinama imamo jedan vrhunski kontinuitet rezultata i u ženskoj i muškoj košarci. To sam rekao, ja ne mogu ništa da vam obećam, ali imam tu veliku sreću da poznajem takvog čoveka, da znam da će da pobedi na ovim gradskim izborima, da znam da su to neposredni gradski izbori, da je pobedio svoj grad u razgovoru i zato
poštovani Beograđani, počet ću ovaj govor jednom informaciju. Zaista nemam nikakve veze s ovim požarom danas u Beogradu. Ja znam da ako već nisu krenuli, onda ću od sutra da krenu. Da će biti krivi za to kao što sam kriv za nekoliko stotina stvari za koje sam saznao 40-ak dana. I zaista sam, Saša kaže da li treba reći ponosan ili ne, ali ja jesam ponosan na to što je prihvaćeno, što sam zamolio naše prve konvencije da to bude da na sve te ružne reči, te uvrede, te klevete, nikad tu mržnju, nikad ne odgovorimo na isti način. Jer mi nismo isti. Ću vas zamoliti još jednu stvar za koju će možda neko i da zameri. Da razumemo one ljude koji vide bolji život u Srbiji tako što glasaju za tu drugu listu. Ne one koji iz interesa to rade, nego one koji gledaju sve te televizije, čitaju te medije, oni ih ubede da je to u stvari tako i oni veruju. Nemojte pokazivati mržnju ka njim. I oni jednog dana kad mi pobedimo iza nas i za njih, kad promenimo tu zemlju, će shvatiti šta se dešava. A mi svi živimo u istoj zemlji. I mi svi volimo ovu zemlju koju živimo. Ako neki od nas smatraju da će ona biti bolja na ovaj način, da mi smatramo na drugi, pa ne znači da smo neprijatelji. Ne treba da mrzimo nikoga zbog toga što neko budica mojih medija mrzi nas. Ja nikad ne bi sedeo s ovim mojim prijateljima, danas on bi bio prijatelj. Kada bi kod njih izgovorio da svoje političke protivnike su jadnici, bednici, izdajnici i neprijatelji. To nikad ne bi uradio. Zaista nikad. Jer, opet to kažem, u tome nismo isti. Živimo u zemlji u kojoj se snimaju politički spotovi i politički protivnici. Iskreno mi žao što onaj spot je prestao da se emituje, mislim da je bio vrlo koristan za nas. Jedino što me tom spotu smetalo je način na koji oni predstave nekog asistenta, gradonačelnika, onu gospođicu koja tamo stoji i šminka se po ceo dan. Jer oni tako vide žene i tako vide one koji rade sa nama. Oni koji znaju moju Natašu koja 15 godina radi sa mnom, znaju da nije takva, nego da je pravi oslonac u poslu koju radi. I u tome se također razlikuje, u tome nismo isti. Pričali ste i večeras moji prijatelji ovde i vi među sobom ubeđujući ljude na štandovima, na ulicama, komšije. Šta je to što mi ne nudimo, ne garantujemo da ćemo raditi? Čime garantujemo? Pa dobro, može imovinom, ali garantujemo pre svega stvarima koje smo uradili. Znate, mi kad pričamo da ćemo izgraditi obdaništa, garantujemo ono što već izgradimo. Kad pričamo o školama takođe, kad kažemo besplatne udžbenike već su bili, kad kažemo veće platne, pa već su ih davali. Dobio sam 10 minuta na RTS-u, malo li jedna odsku poću. Pre 26 godina sam bio na tom istom RTS-u kao studentski lider, kao vođa studentskog protesta. U ono vreme Vučelića i Milošević imao sam 45 minuta, u vreme Vučića i Bujoševića 10. Takva je situacija danas. Ali, verujte mi, ni tih 10 ne bi bilo malo. Da taj javni servis, da ne govorim ovim privatnim televizijama, to stvarno više nema smisla. Da on obavestio građane Beograda, da znaju svi, da zna svaka medicinska sestra koja prima 250 evra, da zna svaka vaspitačica koja prima 300 i svaka nastavnica koja možda ima 350, da u toj firmi koja je potpisan ugovor, ta spalionica otpada, će direktor imati 22.000 evra, a da kilograf 2.000 evra. Kad bi oni to znali, ja o tome ne bih volio da pričam.
kad bi građani Beograda znali da ćemo sljedećih 30 godina plaćati po 50 miliona evra svake godine za spaljivanje smeća, ja o tome ne bih morao da pričam. Da je neko otišao ispred, od ljudi iz RTS-a, novinara, ispred Beograda na vodi, rekao, pa čekaj, ovdje čovjek obećao će 2018. sve biti gotovo. Onda bi ono što danas Newsnet piše kao vest, ne daj Bože, mogu da bude tačno. A oni kažu, ljudi, bio požar u Beogradu na vodi, izgoreo shopping mall i hotel Kula sa 5 zvezdica od 200 metara. A za malo od okretni stanicu metroa, za malo do ulicu. Nema Beograda na vodi, nema stanice metroa, nema Mercedesovih autobusa, jako je predsjednik zakrčio znak. Znate, ja kad sam bio mali, evo moja majka je prvi put došla na moju konvenciju, možda vam posvjedočim posvjedom. Kad sam bio mali, onda su oni neki malo momci ovakvi onakvi krali one znakove sa Mercedesom, što napred stoji pa kačio ni na jugiće i na zastavu 101. Pa tako i on zakrčio ni krvu sa onim Mercedesom znak. A nema Mercedesa nikako, brate, nikako da stigne. A neće ni stići. Neće ni Beograd na vodi, neće ništa toga stići. Ali ne želim da vaše i moje vreme trošim da pričam o bilo kome, ali želim da kažem da sve to u čega se mi malo šalimo, da što reče Mile Devins, tvorac čuvene izjave, kad padne mali, past će veliki, svaka božasta mole. Mi se malo i osmetno borimo protiv toga, ali ljudi, ajde budemo malo ozbiljni. Mi ulazimo u vreme koje strašno liči na vreme u Nemačkoj 30. godina prošlog veka. Mi strašno ulazimo u jedan sistem koji mnogo liči na onaj fašistički sistem. Da li mislite da je čudno, da je slučajno, da li je to bilo pre 10 godina? Pa nije bilo ni pre 25 godina. Da se ljudi plaše da kažu svoje političke stavove. Da se plaše da ih neko slika pored nekog koji bi možda bio protiv vlasti. Da kažu, izgubit će mi dete, posao, ostaću ja bez posla. Da u tim firmama državni neki spiskovi svako mora 15 potpisa, sigurni glasovi. Je li bilo to pre da vas neko zove telefonom, da vas ubeđuje 5 puta zbog da glasate, da nudi neke pare, da toliko kucaju na vrata, da neki ljudi u nekim belim odećama, ako opkole štandove, ljudi koji drugačije političke misle da niko ne može da prije. Ja se divim nekim mojim saradnicima koji izdrže da im neko priđe na pola metra i da im priča kako nije teo pomogne detetu. I šta čovjek tu da kaže? Šta radi na tu agresiju, na tu mržnju, tu izgleda sa svih strana? A nije to slučajno što oni danas toliko šala na taj račun, toliko priča. Ništa tu nije slučajno. To se zaista dešava po nas. I mi, kada glasamo, glasamo je protiv toga. A šta je samo glasanje? Šta je sad to šta se tu dešava? Ja imam još dve samo poruke. To su poruke za moje Beograđanke i Beograđane. Znate, ima danas jedan slobodan grad u Srbiji. Zove se Šabac. I moj prijatelj, Borislav Zelenović, mogu da vam objasni kako je slobodan. A ja ću sve to da prevedem u jednu rečenicu. Izašlo na izbore u Šapcu 62% Šapčanki i Šapčan. Izađe 60% Beograđanki i Beograđana, uopšte se ne postavlja pitanje ko će pobediti ni ko će biti gradonačelnik. A sve koja vlast radi u ovoj kampanji je ponižavanje tih istih Beograđanki i Beograđana. Ubeđivanje da nema nikakvih šansi, ubeđivanje da su oni već pobedili, ubeđivanje da su oni ogromna vlast, da im niko ništa ne može, zato šetaju tim belim, idu sa tim paketima pomoći. Ovi mediji toliko pričaju, pa dobro, ako već pobeđujete, što nas ne pustite malo na miru, ljudi, danemo dušo, mislim, jedan dan bar da odmorimo 15 sati gostovanja predsjednika, premijerke i svih ostalih u svih televiziji. Ja mislim da bi...
Ja mislim da bi moj prijatelj Željko Veselinović morao da pruži pomoć ovom Mariću, pošto on kad pravi emisiju s Vučićem ostaje 5 sati radi čovjek, pa to je za beneficirani radni staž, najmanje. Ona emisija se nikad ne završava, ona traje neograničeno vreme. Kad bi mogu daj 4 sata, to bi najbolje, pa nema. Ljudi, ide mrežama jedna polu šala, polu zbilja koju će ja vam doraditi. Kaže, stoje dva goluba na grani i gledaju kuću kako gori. Jedan ode do reke, uzme malo vode u kljun i ispusti tu vodu na kuću. Ovaj drugi ga pita, pa šta to radiš? Ne možeš da pomogneš. On kaže, važno je da se zna da sam bio na pravoj strani. Ivkovića koji su njega spuštali pa su došli na te stavove, ali znam jednu drugu stvar. Da ima 450.000 golova i još jedan, i da svak uzme po malo vode i da pusti, ugasili bi taj požar. Ako na izbore u Beogradu izađe 450.001 čovjek, zna se da ova vlast više nije vlast. Zna se da se sve meni. Ono što je jako važno, ljudi shvate da zaista trebate izaći od te izbore. Ja se sad obraćam ne vama, vi ćete glasati, nego ako čuje neko negde, ne znam baš gde, ali čuće negde, ima nekih medija još uvijek slobodnih, nekih televizija, možda čak i nekoliko novina na te mreže. Ako čuju ti ljudi koje ja pozivam da glasaju, da izađu na izbore, da kažu sebi kad se pogledaju u gledalo, ja sam uradio sve što sam ja mogao da sprečim taj sistem koji nadolazi. Izašao sam i zaokružio sam. I onda imate pravo kad uradite, da budete ponosni na sebe, što ste uradili tu jednu stvar, da sprečite da ovde zaista zauvek zavlada mrak. I mnogo bolje ćete se osjećati, verujte mi. Koristite vaše pravo. Za to pravo su neka ljudi ginuli u revolucijama da bi ga stekli. Mi se rodimo s pravom glasa, pa daj da ga iskoristimo. Pa nemojte da dozvolite umjesto vas na sudbinu Beograda utiču oni koji su prijavljeni u poslednjih 6 meseci, koji će biti doveženi na glasanje u nedelju. Nemojte umjesto vas odlučuju ljudi koji jednostavno pod pritiskom moraju da glasaju, ne žele tako. Ljudi, većina smo, izađite i pokažite, osim ako mislite da je ova vlast dobra, onda ostavite kod kuće, onda ne morate da glasite. Za kraj, nas zaista ima više. Vuk je pomenuo brojeve, 63.000 glasova su izgubili ovi na vlasti za 3 godine u Beogradu, a podigli su izlazno na 100.000. Kad to saberete, shvatite da je to 160.000. Da mi će izgubiti još. Oni nemaju nikakve šanse da novim izborima pobede ukoliko izađu građani i građanke Beograda i glasaju. A mi smo danas, mi koji mislimo na isti način, podeljeni na raznim mestima. Neki su u jednim pokretima, neki u jednim listama, neki su zaplašeni, neki su sklonjeni malo u stranu. Neki rade u nekim preduzećima pa ne smiju da kažu. Neki su morali da potpišu neke spiskove, neće tako glasati. Neki su morali da kažu nekim preduzećima, da, mi smo vaši sigurni glasovi. Neki su na telefon kad su ih dobili rekli, pa jesmo, glasamo za vas, ništa ne brinite, tu smo mi za vas. A oni stvari su za nas, oni stvari su za sebe, oni su stvari za Beograd. Ja zaista verujem, da ne verujem, ne bih danas stajao pred vama. Ja verujem da je ovdje danas situacija drugačija. Ja shvatam svakog ko danas u Srbiji i u Beogradu kaže, e, muka mi od politike, neću da glasam. Pa gledate u čovjeka kome je bilo muka od politike, izašao iz politike 2014. godine. Izašao, rekao, dosta više politike. Hvala. Idem ja u košarku, ipak tamo imaju neki drugačija pravila i bolje se radi. I imao sam prelepih nekoliko godina života.
I bilo mi je muka od politike, ali sam shvatio da ne mogu da ostane van toga. Da to što mi napravimo, Duda i neki drugi ljudi u Savjezu, da treba će propasti, jer ne možete držiti izolovano od svega. I odlučio da se vratim u politiku, da stanem pred moje Beograđanke i Beograđane i da kažem, ajmo ponovo zajedno, kao što smo radili od 2008. do 2015. Zato, ja očekujem, molim, ali očekujem pre svega, od svakog u Beogradu, da 4. marta ujutru ustane, popije kafu, pogleda se u gledalo i kaže, ja sam Beograd, ne dam svoj grad, ne dam da ga uzmu oni koji ne zaslužuju, koji su ga držali 4 godine i ništa nisu radili. Ja izlazim na izbore, glasam. Ljudi, glasajte za koga hoćete. Moglo bi da glasate za našu listu, mislimo da smo najbolji. Ali glasajte za koga hoćete, iskoristite vaš glas da promenite ovaj grad, da ne bude ovakav. Da ne bude sutra situacija da moja Ana od 6 godina u oktobru gleda da mraza na skveru i kaže pa tata još je toplo, otkuda da mraza? Pa mi smo došli do toga da smo deci poremetili već ta pravila, šta ti gleda da kažem, ne da mraza ostao do marta meseca. Pa kad će se vratiti tamo na sebe? Nikad, ostat će zauvek. Završit ću na način koji možda neće imati tako veliku energiju kao Vuk i Borko kad su govorili, a uživao sam i o njima i o govorima svih ostalih i o govorima onih koji su prvi put govorili pa su imali tremu. I jedan veliki aplauz za naše prve govornike danas. Je rekao nešto jako važno, nešto pametno, nešto značajno. Ja sam uživao, verujem da ste i vi. Ja ću završiti onako kako verujem. 4. marta su izbori ovde, u još nekim gradovima Srbije, ali svi gledaju nas. Znaju da uvek sve kreće iz Beograda. Očekujem da na ovim izborima što više stranaka i policija koji su protiv vlasti, bez obzira šta je ko govorio o meni, o mojim saradnicima, prođe što bolje na ovim izborima, da ako je moguće svi pređu cenzus i ako je moguće, a bit će moguće, da posle 4. marta zajedno povedemo ovaj grad u jednu drugu smeru. Ili 4 godine, ili bilo koliko. Ajmo ljudi, dobar sad pokažemo građanima Beograda da postoje neki protiv koje se borimo, a kakvi god da smo mi, mnogo smo bolji od njih i da bar ova sledeća 4 dana govorimo samo o njima, a ne govorimo o nama, svoje opozicijone strane. Da pomognemo Beograđankama i Beograđanima da izađu na ove izbore i da shvate da postoji šansa nešto da se promeni. Ja se nadam da će se to desiti i znam da će moji prijatelji koji samo moj borbi, moj zaklit održati su tako radili 45 dana, očekujem da ljudi ostali. Kada se svi udružimo, onda ćemo vratiti osmeh na lica Beograđanki i Beograđanke. Onda ćemo vratiti osmeh u ovaj naš divni grad i kada pobedimo, a pobedimo da 7 dana i ovih minus 5 neće tako više izgledati, izgledat će bar kao plus 10-15, zato što će imati Beograd u kome ćemo biti srećni da živimo, u kome ćemo želiti da ostanemo, u kome ćemo graditi našu sadašnjost i budućnost. Što reče moj prijatelj Veljko, kasno je za pesimizam, budimo optimisti, verujemo da možemo da pobedimo, jer zaista